Dobar dan. Doručak je tema današnje emisije. Domaćicama je to često onako najproblematičniji obrok, jer se uglavnom neke iste stvari vrte i ponavljaju. Ja ću se potruditi da danas u emisiji Veseli zalogaji dam neke nove ideje koje će vam biti inspiracija da ih možda sami napravite na identičan način ili da nešto obogatite, malo promenite i unesete neke novine u ritual koji se zove doručak. Krenut ćemo sa jednom super stvarčicom, hleb bez brašna sa povrćem i sa sirom. To ćemo prvo napraviti, a onda uz hleb serviramo jednu super salaticu i odličan namaz. Sve to danas pakujemo u ovih 20 minuta u novoj epizodi Veselih zalogaja. Krećemo sa hlebićem i ono što ću koristiti za ovaj prvi recept, to je tikvica koju rendam. Ja ne ljuštim koru sa tikvice, samo je dobro operem. Kačkavalj. Šargarepa. Da smo ovo radili peške, što se kaže, trajalo bi dosta duže. A ovde smo već sve izrendali i osnovu za ovaj hlebić imamo. Ovde ću još dodati krem sir, jaja i so. I to je sve što je potrebno. Rerna je uključena na 190-195 stepeni da se brže sve ispeče. I hlebić, dok pripremimo ove ostale stvari, će taman za to vreme biti pečen i spreman da se doručkuje. Dakle, dva jaja stavljamo u ovu smesu. Ako ste stavili malo veću tikvicu ili malo veću šargarepu, sada ćemo da vidimo da li je i kod mene taj slučaj, mogu da idu čak i tri. Dodajemo u ovo i krem sir. Mislim da će biti dovoljno. Možete eventualno da dodate malo maslinovog ulja ako je smesa suva. I ovo je poslednji dodatak koji ide ako se 100% držimo recepta. Dakle, malo soli. I ovo se peče nekih 20 do 25 minuta. Ja neću ništa drugo dodavati, dakle držimo se recepta. I ono što bih vam napomenula, kada vidite recimo emisiju pa sve ne zapamtite, a želite ili niste zapisali, a želite da pravite nešto što vam se dopalo, na YouTube kanalu Shopster Srbija sve epizode emisije Veselih zalogaja, ali i drugih Shopster emisija su dostupne da možete pogledati detalje u svakom trenutku. Ovo ide u pleh. Dakle, pleh neke srednje veličine. A isto šta takođe možete uraditi sa ovom smesom, samo je preporuka da onda u tom slučaju bude malo sitnije ovo rendanje. Ovo sve možete i ispeći u formi tortilje u tiganju i takođe ispada odlična varijanta. Dakle, stavite na tiganj, zapeče se sa donje strane, tanjir okrenete, vratite da se ispeče i druga strana i takođe dobijate neku vrstu osnove za razne namaze. Tako da birajte šta vam je lakše. Ako žurite, možda je ta opcija kao tortilja i malo brža. Eto, to je to. U principu preko ovoga može da ide i malo susama ili nekih drugih semenki. Ja ću sada staviti ovako, držimo se, dakle, kao što sam rekla, 100% recepta. Ide u rernu.
ono što sam još smislila je da napravim humus sa celerom. Imam ovde celer, imam beli luk. Stavit ću i to u rernu da se ispeče, čak može paralelno da bude u rerni dok se peče i ovaj hlebić. I onda ćemo to iskoristiti i pomešati sa leblebijom, umutiti u blenderu i dobit ćemo super namaz koji se odlično slaže uz ovaj hleb. Hajde da ovo ispečemo. Dakle, koren celera, jedna srednja glavica. Ako isečete na manje kocke, onda će se naravno brže ispeći u rerni. Dodaću samo malo maslinovog ulja i dodaću malo suvih začina da se aroma lepo opusti i da bude još ukusnije kao osnova za namaz koji ćemo praviti. I stavit ću ovako celu glavicu belog luka, samo ću je malo zaseći gore, preliti maslinovim uljem i kada se ovaj beli luk lepo ispeče, onda možete dobiti još jednu vrstu namaza. Bukvalno kada pritisnete celu ovu glavicu, on će biti kremasti, razmaziv za bilo koju površinu, tako da dobit ćemo zapravo dva u jedan priču kada ovo sve ovako ispečemo. Dakle, stavljam maslinovo ulje preko. I ostalo je samo da dodam suve začine za lepšu aromu ovog pečenog celera. On inače može da se gricka i svež, ali može da se jede i samo ispečen, dakle, onako da bude dodatak kao neki prilog uz meso, uz ribu, šta god da jedete. Sve opcije su više nego sjajne. Stavit ću na dno. Dakle, rendamo sada krastavac, rendamo crveni kupus i rendamo šargarepu. Evo ga, sve je tu. Dakle, idemo prvo sa ovim. Šta volite da preovlada od ukusa, toga više dodajte. Možemo da stavimo i ceo krastavac. I ostaje mi kupus. Ovde mi ne treba cela glavica, stavit ću otprilike polovinu glavice kupusa. To je to. Sad ćemo da vidimo kako je to sve ispalo. Hopala. Kupus je, pogledajte kako dobro izrendan. Iako sam ostavila ovo krupnije rende, kupus je izrendan fantastično. Evo, pogledajte. Stvarno je super spravica. Ne zauzima puno mesta u kuhinji, a za ovakve stvari je fenomenalna. Obično kada se priča o ovakvim aparatima, misli se o tome da oni samo mute testo i neke filove, a zapravo imaju mnogo, mnogo funkcija još. Kao što sam rekla, dakle, uz ovaj set dobija se i dodatak za ceđenje citrusa, dobijate blender, dobijate dodatak za rendanje, odnosno za mlevenje mesa, takođe ove dodatke za seckanje i rendanje povrća, a šta isto može da se dokupi posebno i bude super stvar, dakle, uz ovaj aparat, to je dodatak za sladoled. Imali smo epizode Veselih zaloga gde smo pravili sladoled, imat ćemo ih još, pa ćete moći da vidite još neke recepte. Takođe, pravili smo pastu, postoji dodatak za pravljanje paste, rotira se aparat i zakače se delovi koji prave i lazanje i tagliatelle. Takođe smo i to snimali na YouTube kanalu Shopster Srbija, možete videti detalje. E, ovako, evo ga ovde sve što je izrendano. Ono što ću sada uraditi, što mi je isto potrebno za ovu salatu, susam i suncokret ću tostirati na suvom tiganju, onako samo
samo malo da puste aromu da se prepeku, bit će ukusnije i lepše. Prvo, dakle, susam i suncokret idu u tigan da se prepeku. Ok, ovde dodajemo so, malo ću samo izmešati. Obožavam ovaj aparat zato što prosto ima i ovu posudu koju onda mogu, u kojoj mogu da završim ceo recept do kraja. Ne moram da presipam u neke druge posude. Dodajem so. Evo ga, to je naša salatica. Što se dresinga tiče, maslinovo ulje. Dakle, za dresing koristimo maslinovo ulje, limun. Pored maslinovog ulja i limuna dodaću i agavu. Može umesto agave i med, šta inače koristite i više volite. I so. I to je to. To je dovoljno stvari za dresing. Mislim da je gotovo i sve sa semenkama. Sad ću da proverim. Jeste, evo već je krenulo da menja boju, tako da sklanjam. Dakle, bukvalno samo malo da se prepeku i vodite računa ako malo više pojačate ringlu, može da se desi u sekundi da pregore i onda će i salata biti blago gorka, tako da bolje budite uz tigan dok se ovo radi i mešajte povremeno. 5-6 minuta je dovoljno da se ovo sve pripremi. Dakle, sve dodajem ovde. Evo ga, potrebno je sve izmešati. I ja ću samo deo presuti za serviranje, dodati ovaj dresing koji smo napravili i dodaću sitno seckani peršun koji će dodatno još obogatiti boju i ovako lepe salate. Šum je ovde, treba mi samo jedna daska. Koliko sitno volite, slobodno toliko sitno iseckajte, ali stvarno ove boje su prelepe i nemojte zaboraviti peršun da dodate. Kada dodate još i dresing preko svega, izgledaće sjajno. E sad, ako sam dobro videla, celer je gotov, tako da dok se pita do kraja ispeče, ja ću samo uzeti celer da krenemo sa pravljenjem namaza od leblebije pečenog celera i belog luka. I taman dok to završimo, bit će gotov i naš hleb bez brašna sa tikvicom, šargarepom i sirom. Rotirat ću ova dva aparata. Bukvalno kao igračke i stvarno je super sve i jednostavno i lako da se napravi uz ovako dobre pomoćnike u kuhinji. Idemo sada da stavimo sve ono što nam je potrebno za ovaj namaz. Ovo je zapravo jedna vrsta humusa. Humus možete praviti u onoj najosnovnoj varijanti leblebije, limunov sok, maslinovo ulje, zatim beli luk, ali možete dodavati neke raznorazne dodatke. Ja sam se odlučila sada da pravimo dakle, ovaj humus sa korenom celera, daće super neki šmek i aromu, i pečeni beli luk. Evo ga, malo se i ohladilo, možda sad pogledajte ovo.
kada beli luk lepo ovako ispečete i kada istisnete iz ove opne, evo ovo se ovde se super vidi, dobijate namaz. Naprimjer, prepecite hleb, dodajte možda malo putera i onda razmažite ovaj beli luk preko svega. Ne možete verujete koliko je lepo i ukusno. Ja ću iskoristiti odavde chen 2 i ubaciti za ovaj naš namaz. Evo ga ovde ispao još jedan i to je to. I ostali sastojci za ovaj namaz su manje više slični kao i za humus. Dodaćemo dakle leb lebiju, dodajemo maslinovo ulje, sok limuna, tahini, malo kumina, soj biber ko šta voli i to je to. Sve ćemo umutiti i vidjet ćete tu strukturu ovog namaza koju daje Vita Boost Blender. Stvarno je sjajna. Može se jesti kao umak, može biti baš klasičan namaz. Mi ćemo ga iskoristiti uz ovaj naš hlebić koji se peče u rerni. Pomerit ću ovo da mi ne smeta. Leb lebija je ovde. Pa ću dodati malo vode da ovo ne bude baš mnogo gusto i suvo. I idu ostali sastojci. Sok limuna. Dodajem tahini. Susam pasta, odnosno tahini, koji utiče na onu lepu kremastu strukturu koja se dobija i opet daje neki divan ukus. Kada jedete sam tahini, on je prilično gorak, ali kada se kombinuje ovako uz namaze, ukus je divan. Ovo je kumin. Nema humusa bez kumina. Dodaću so. S obzirom da smo stavili suve začine na onaj celer, da ne preterujem sa solju. Ok. To je to. Ostaje mi samo da ovo umutimo. Ne znam da li se ovako vidi sa ovog štapa i videli ste dok sam mutila. Dakle, kroz ovaj otvor slobodno mogu da se dodaju još neki sastojci koje želite. Meni je bilo potrebno još malo više tečnosti pa sam dolila vodu. Sad ova struktura je opet poprilično gusta, stvari ukusa. Da li volite da bude onako malo ređe i tečnije ili volite da ima ovakvu gustinu. Što se tiče finoće ovog namaza, evo vidite, dakle, ja mislim da se vidi kroz ovaj štap. Stvarno se dobija idealno glatka struktura i mnogo lep ukus. Ne bih ništa menjala. Pokazat ću vam i sada, dakle, ali vidite, kao bukvalno najfinija domaća pašteta. Evo ga, to je u principu to. Uvek ćete lakše uz ove špatulice izvući sve iz blendera. I htjela sam malo sve ovo da dekorišem još dodatno narom. Nar možete dodati i u samu salatu, ali hoću da vam pokažem moju tehniku čišćenja nara. Ovdje treba iseći neki šestougao ili osmougao. Ovo mi se ispostavilo kao najbolja opcija za čišćenje nara. Ako imate neke bolje tehnike, javite. Kažu, potopi se u vodu i seče se, pa onda učini, stavite vodu pa to pod vodom. Ljuštite, meni to nekako nije to. Evo ga, dakle, isekli smo, odnosno skinuli ovaj gore ovu kapicu, tako da je nazovem. Malo je trebalo više da zasečem, ali nije loše. I sada ćemo otprilike po ovim ovako uglovima gde smo sekli da isečemo, odnosno samo zasečemo ovako. Iskreno vam kažem, nezgodno je kad se ovo radi na TV-u,
jer uvek nešto može da krene po zlu i ono što radite kod kuće i 100% ste sigurni da će uspeti, baš može pred kamerama da se desi da ne uspe. Ali ajde, ja se nadam da će biti okej sada. Evo ga, i vadimo sada kriškice. Ovako. Krišku po krišku. I bukvalno samo približite sve. Evo ga. Otvorit ćemo ovako bukvalno ceo nar i približite posle ka nekoj činiji i samo prospete ovaj sadržaj. Vidite, dosta ide lako. Već ispadaju, dakle, ove mrvice. Meni nije potrebno sve, pa neću sve skidati, ali nadam se da vam se ova moja tehnika dopada. Dodaću malo ovde čisto za dekoraciju, da izgleda lepše, jer je boja nara sjajna. I dodaću malo ovde gde je humus. I mislim da nam je gotova i naša pitica, odnosno hlebić, i doručak je spreman. Za manje od pola sata smo sve uradili i imamo doručak koji je svež, ukusan, drugačiji od onih klasičnih opcija. Da li sendvič, da li jaje, na ovaj ili onaj način. Promenite nekad rutinu i uživajte u ukusnim, zdravim i jednostavnim zalogajima. Videli ste da apsolutno ništa nije teško. Evo ga, naš humus je gotov. Imali smo i ovaj još jedan bonus recept, odnosno savet. Ovo nije recept, već savet kako da čistite nar. I ostaje mi samo da vidimo šta se dešava sa hlebićem. Mislim da je gotov. Jeste. Lepo je sve porumenilo. Gasim rernu. I hlebić malo ćemo samo prohladiti pre nego što ga budemo sekli i poslužili. Ovo sklanjam da ne smeta. Pogledajte kako izgleda. Ja ovde imam papir, tako da mislim da ću moći odmah i da ga... Da, ali treba malo da se prohladi da bi se lakše isekao. Dosta je mekan. Evo ga. I ostalo mi je još samo da malo ovu salaticu začinim, da joj dam sjaj uz ovaj dresing koji smo napravili. Dakle, salata, dresing ide neposredno pred služenje. Nemojte stavljati ranije da se ne bi svo ovo povrće opustilo i onda baš pustilo onu svoju vodu, tečnost, onda baš to nije to. Lepše je kada je ovako. Evo ga, izvukla sam jedno parče, iako je još dosta toplo. Ali kao što vidite, lepo to sve ide iz pleha i odlično može da se konzumira odmah dok je još i vruće. Samo budite pažljivi, dakle, sa vađenjem da se ne bi raspadalo, jer je dosta još toplo. I sastojci su bez brašna, a kao što vidite, može da ispadne baš dobro. Neću sve vaditi iz pleha odmah. To je to. Da li ćete sad staviti humus preko, da li ćete staviti u tanjer sa strane, može i humus i salatica malo da se doda preko svega ovoga ili ćete sve jesti odvojeno, na vama je. Ovo su tri ideje kako možete dopuniti doručak, šta napraviti za doručak. Sve ovo može da se ponese i na posao, pa možda i u školu, neku teglicu da se stavi i da bude super zdrava opcija za prvi obrok u danu, a svi znamo da je doručak najvažniji obrok za čitav dan. Nadam se da smo bili inspirativni, zabavni, edukativni. Sve ovo u svakom trenutku uvek možete pogledati i na Shopster YouTube kanalu, a mi se premijerno gledamo svakog petka od 18, na to ste već navikli. Budite uvek uz vesele zalogaje, da učimo zajedno, da pravimo zdrave stvari zajedno i da širimo vidike zajedno. Ćao, do nove epizode!